održivom poslovanju. Kroz naše delovanje nastojimo da budemo nosioci dobrih praksi pre svega i da kroz deljenje naših i iskustava i znanja i resursa osnažimo sve ostale predstavnike poslovnog sektora da posluju u skladu sa principima održivosti, odgovornosti i etike. Takođe, jedan od naših ciljeva je da podstičemo biznis sektor da bude aktivan i pouzdan partner zajednice u kojoj posluje. Mnoge naše članice inače, posebno sada, sprovode programe podrške koji stavljaju fokus mala i srednja preduzeća koja trenutno su najpogođenija krizom. U narednom periodu pozivamo sve da zajednički sarađujemo i da gradimo održive lance dobavljača i partnera i jačamo domaću privredu, smatramo da treba da bude još veće. Nadamo se da će forum se naći tu i koristiti svoju sinergiju i sinergiju svojih članica da donese oporavku i doprinese uopšte oporavku privrede u totalu. Ovom prilikom ja bih se posebno takođe zahvalila našoj novoj članici advokatskoj kancelariji Gecić Law, koja se vrlo aktivno uključila u sve aktivnosti naše mreže na polju osnaživanja podrške malih i srednjih preduzeća. Takođe, žela bih posebno se zahvalim i partnerima u okviru Koalicije za dobročinstvo koju predvodi Fondacija Ana i Vlade Divac, kao i USAID-u koji je naš dugogodišnji partner. Nadam se da će vam ovaj današnji događaj biti koristan i ostajte zdravo, to je sad najvažnije, čuvajte sebe i svoje najbliže. Veliki pozdrav od mene. Hvala mnogo, Željka. Ja bih sada pozvala kolege, dakle, iz Gecić Law i partnere naše kancelarije da se obrate. Sa nama su danas članovi tima za pitanja korporativnog prava i korporativnog upravljanja, Danica Misičić, Suzana Domčić i Žarko Popović. Pa evo, ja bih vama sada nekako, da kažem, dala reč. Ja ću prestati da delim ovu moju prezentaciju. Pozivam Žarka da on podeli svoju prezentaciju i Danicu, ako se ne varam, da nam se prva obrati. Dakle, negde kako smo zamislili sad ovaj deo jeste da će oni ukratko da vam predstave ovaj pravilnik o merama, a onda ćemo otvoriti neko vreme za pitanja i dodatne razgovore na ovu temu. Tako da, Danice, izvoli. Tako je, hvala Ivana. Zdravo svima. Kao što smo čuli, moje ime je Danica Misičić, ja sam advokat i deo tima zaduženog za pitanje korporativnog prava i zadovoljstvo mi je da vas zajedno sa mojim kolegama pozdravim ispred kancelarije Gecić Law. Naša kancelarija je još od početka epidemije koronavirusa vredno ispratila sve propise koji su bili pred nama u proteklom periodu, pa smo tako spremno dočekali i ovaj pravilnik koji verujemo da kako zanima sve privrednike, kako mala srednja preduzeća, a isto tako i velika društva. Imajući u vidu da je vanredno stanje u Republici okončano, poslodavci zaposleni su se uglavnom vratili obavljanju svojih redovnih poslovnih aktivnosti. Međutim, ukidanjem vanrednog stanja epidemija COVID-19 nije okončana. Svi smo svesni toga da je koronavirus i dalje među nama, svuda oko nas, da su veliki izazovi kako bi se zaštitili da ne dođe do zaražavanja, a sa druge strane kako bi se sprečilo širenje eventualne zaraze. Usled toga i poslodavci i zaposleni našli su se pred brojnim izazovima kako da se obezbedi bezbednost i zdravlje na radu i da se umanji rizik od prenošenja virusa na radnom mestu. To je ono zašto su mnogi od vas ovde koji su prisutni kao poslodavci zainteresovani kako bi svoje zaposlene i svoje poslovanje zaštitili od ove, da kažemo, ne tako najne pretnje. Mnogi privrednici su se već sami prilagodili, već kada su se vraćali na radna mesta, napravili su neke svoje planove i preventivne mere, međutim i samo Ministarstvo rada i država je prepoznala potrebu da se ova tema uredi na jedan ovako i institucionalni način, tako da je Ministarstvo 3. jula 2020. godine donelo pravilnik o preventivnim merama za bezbedan i zdrav rad, a sve u cilju sprečavanja pojave i širenja epidemije zarazne bolesti. Ono što ćemo videti u ovoj prezentaciji i u ovom predavanju je da se teži vama cilja, a to je da se spreči zaraza, a sa druge strane, ako do nje dođe, da se spreči širenje iste i spreči širenje epidemije. Možemo da na ono što bismo takođe napomenuli je da ovaj pravilnik koji je donet
ne predstavlja naročitu novinu u našem pravnom okviru, u pravnom okviru Republike Srbije. On se temelji isključivo i najviše na zakonu o bezbednosti i zdravlju na radu, a i na drugim pravnim propisima koji se oslanjaju na njega. Isto tako, zakon o bezbednosti i zdravlju na radu je već i ranije predviđao da je poslodavac u obavezi da donese i planira preventivne mere kako bi se zaštitila bezbednost i zdravlje radnika, a između ostalog su bile predviđene i mere da mora da se spremi za pojavu određenih epidemija zaraznih bolesti. To je sad naš slučaj, epidemija koronavirus je među nama, tako da sad ovdje imamo jednu specifičnost da mora da se primene određene preventivne mere. Znači, od drugih pravnih propisa koje bismo ovdje izdvojili, možete obratiti pažnju i na pravilnik o preventivnim merama za bezbedan i zdrav rad i možemo obratiti pažnju i na zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koji nam je bio jako aktualan u prethodnom periodu, a verujemo i vidimo da je i dalje jako aktualan. Evo sad možemo preći dalje, Žarko, da kažemo ono što nam je i svima danas prilično važno, a šta je tema i šta je glavna obaveza poslodavca koja je uvedena ovim pravilnikom. To je da se uvedu preventivne mere i da se donese plan primjene mera kako bi se spriječila pojava širenja epidemije zarazne bolesti i kako bi se zaštitili radnici. Ovaj plan primjene mera vrši se kroz izmjenu akta o procjeni rizika koji se donosi saglasno zakonu i propisima iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Ono što ćemo vam ponoviti još više puta u toku ovog izlaganja je datum koji morate zapamtiti, a to je 10. august. Zakonodavac je ostavio rok od 30 dana od dana stupanja na snagu pravilnika da se poslodavci zaposleni prilagode i da usvoje odredbe pravilnika i da ih primene u svom poslovanju kako u opštim aktima, odnosno kroz izmenu akta o procjeni rizika i kroz donošenje plana primjene mera, tako i u faktičkom stanju. Znači da se uvedu sve one mere koje su neophodne da bi se očuvao bezbedan i zdrav rad. Higijena prostora, zaštitna oprema i ostalo o čemu ćemo još detaljno kasnije izlagati. Eto, dobijamo i često pitanja posljednjih dana o tom aktu o procjeni rizika. Šta je u stvari akt o procjeni rizika? Ko mora da ga ima? Šta treba da se drži? Da li nama potrebno licencirano stručno lice kako bi se doneo taj akt o procjeni rizika? Odgovor je jedinstven. Svi poslodavci moraju da imaju akt o procjeni rizika i da donesu plan preventivnih mera. Za sva radna mesta u svojoj radnoj okolini i naročito bi trebalo da se utvrdi način i mera za otklanjanje svih rizika. To je propisano i Zakonom o bezbednosti i zdravlja na radu, a naročito je potencirano ovim pravilnikom. Tu imamo i dosta pitanja da li je neophodno da taj akt donese obavezno stručno lice. To može doneti i različite troškove i pogotovo ovo je za mnoge privrednike krizno vreme. I svaki novi trošak, a posebno plaćanje licenciranog lica, je nepredviđeni trošak u ovom periodu. Odgovor je sledeći. Poslove bezbednosti zdravlja na radu, odnosno donošenje ovog plana preventivnih mera, poslodavac može da obavi sam i da donese sam plan preventivnih mera, pogotovo ako se bavi delatnostima trgovine na malo, uslugama smeštaja, ako je tu reč o onim pretežnim kancelarijskim poslovima, kao što su naučni poslovi, poslovi financija i sl. I to pogotovo kada ima maksimalno do 20 zaposlenih i u tom slučaju nije obavezno da mu taj akt o procjeni rizika donese licencirano lice. Međutim, situacija je drugačija kada je delatnost društva usmjerena na proizvodnju i na druge
i na neke delatnosti koje same u sebi uključuju povećan rizik bezbednosti zdravlja na radu. U tom slučaju će morati da bude angažovano lice koje je stručno, koje ima licencu i koje će zajedno u saradnji sa njegovim zaposlenima i sa licima koje znaju stanje na terenu i faktičko stanje napraviti plan preventivnih mera i detaljno se upoznati sa svim. Još jednom napominjemo, rok za usaglašavanje sa ovim pravilnikom je 10. avgust. Naročito ćemo izdvojiti šta tačno mora da sadrži plan primene mera. To su, kao što spomenuli, ona dva smera u kome treba da ide naše postupanje. Sprečavanje pojave epidemije, a naročito u slučaju kada dođe do epidemije zarazne bolesti, ako dođe do zaraze na radnom mestu, šta bi onda trebalo učiniti? Obavezno je pod jedan, da se uvedu preventivne mere i aktivnosti za sprečavanje pojave epidemije zarazne bolesti. Pod dva, mora da se zaduži lice koje će biti odgovorno za sprovođenje i kontrolu preventivnih mera. I na kraju, kao što smo rekli, koje su to mere i aktivnosti postupanja, šta se dešava kada ipak, nažalost, dođe do zaraze, a svima to, nažalost, može da se desi. Ja ću prepustiti kolegi Žarku da sada vas bliže upozna koje su to obaveze, naročito obaveze poslodavca, osim donošenja plana preventivnih mera, a koje su neophodne kako bi se ispunile dužnosti poslodavca iz pravilnika. Žarko, izvoli. Hvala, Danice, nadam se da se čujemo. Kao što je Danica napomenula, pravilnikom su određene obaveze poslodavca koje on treba na osnovu, znači samog pravilnika, da preduzme. A kao što je Danica rekla, osnovna obaveza jeste donošenje plana primene tih preventivnih mera. Taj plan primene preventivnih mera, kao što je Danica rekla, je sastavni deo akta o proceni rizika. I osnovna sadržina tog plana primene mera jesu same preventivne mere. Ono što je druga obaveza poslodavca je da obezbedi primenu samih preventivnih mera. Preventivne mere koje se govore u pravilniku, poslodavac je dužan da primeni na svakom radnom mestu u radnoj okolini, osim rada na terenu i rada od kuće. Tu se dakle polazi od one definicije radnog mesta iz Zakona o bezbednosti i zdravlju na radu, koji govori o tome da je radno mesto svako ono mesto na kome se obavlja posao, a na kome poslodavac može da ima neposrednu ili posrednu kontrolu. Dakle, rad na terenu i rad od kuće ne može biti pod kontrolom poslodavca, zato je ne postoji obaveza da se preventivne mere primenjuju na ovim mestima rada. Kada su u pitanju konkretne mere, pravilnik na osnovu samog naziva i u svom tekstu razlikuje dve vrste preventivnih mera. Preventivne mere koje se primenjuju radi sprečavanja same pojave zarazne bolesti i preventivne mere koje treba preduzeti u slučaju kada se pojavi sama zarazna bolest. Ono što je bitno napomenuti da ova lista preventivnih mera nije numerus clausus, da kažemo nije iscrpna lista, već je ona sadrži samo onaj minimum mera koje svaki poslodavac treba da primeni. Pa se tako kao mere koje poslodavac naročito dužan da preduzme, a koje se odnose na period pre početka samog rada, to je da je poslodavac dužan da obezbedi pisane instrukcije i uputstva o samim merama i postupcima koje trebaju zaposleni preduzeti za sprečavanje pojave epidemije zarazne bolesti, a ono što je bitno da te pisane instrukcije i uputstva moraju da sadrže sam opis simptoma zarazne bolesti koja je u pitanju. Na poslodavcu je da odluči da li će to da pošalje zaposlenima poštom putem maila ili da li će to da istakne na nekom vidnom mestu u svojim poslovnim i radnim prostorijama. Kada su u pitanju, pravilnik posebno obraća pažnju i na pitanje radnog vremena kada je u pitanju sprečavanje pojave zarazne bolesti, pa je tako predviđeno da je poslodavac dužan da u skladu sa mogućnostima, ukoliko nije organizovao rad u smenama, da izvrši preraspodelu radnog vremena i to na takav način da uvede drugu ili treću smenu,
a osnovni cilj ove mere je da se smanji broj zaposlenih u jednoj smeni kako bi se sprečilo, odnosno da ima preventivno delovo da se u slučaju pojave zarazne bolesti ona može lakše suzbiti. Kada je u pitanju sama radna prostorija, kada su u pitanju same radne i pomoćne prostorije, pravilnik govori o tome da je potrebno da se održava higijena samih radnih, kako radnih, tako i pomoćnih prostorija. To uključuje redovnu dezinfekciju samih prostorija, ali i redovno provetravanje. Takođe, pravilnik posebno ukazuje na to da treba poslodavac i zaposleni trebaju da obrate pažnju na one površine na kojima se stalno dolazi, koje se često dodiruju na radnom mestu, i tu navodi određene delove kao što su na primjer uređaji koje više zaposlenih ima kontakt u toku radnog vremena, i da se to čišćenje, odnosno dezinfekcija tih uređaja i opreme obavlja redovno. Što se tiče same higijene, osim higijene prostorija, pravilnik se fokusira i na samu higijenu zaposlenih, pa je u tom u vezi sa tim je i obaveza poslodavca da obezbedi dovoljnu količinu sredstava za higijenu svim zaposlenima. Pravilnik takođe, kada je u pitanju taj sam proces rada, pravilnik se ima jedan određen aspekt, se odnosi na takozvane eksterne odnose, odnose sa licima sa kojima poslodavac sarađuje, sa izvođačima radova, dobavljačima, distributerima, takozvanim spoljnim saradnicima. Poslodavac je naime obavezan prema pravilniku da obezbedi svim tim licima sa kojima sarađuje uputstva o merama koje on preduzima i koje je zaposlenima predočio. Kada je u pitanju, takođe pravilnik na kraju samom i fokusira se i na upravljanje otpadom, pošto je to prepoznato kao jedan od velikih rizika za širenje zarazne bolesti, pa je tako potrebno da se upravlja otpadom na takav način da ne dolazi do kontakta sa samim sadržajem. Što se tiče, dakle, to je prvi segment preventivnih mera koje se odnose na to da se spreči da dođe do širenja zarazne bolesti. A drugi segment, obaveza poslodavca, jeste u slučaju kada dođe do pojave zarazne bolesti. Te mere se odnose na to da je prostor u kome je boravio zaposleni koji je se zarazio, da je potrebno da se redovno fizički, hemijski dezinfikuje i provetrava. U vezi sa tim potrebno je da se uvedu određeni protokoli kretanja, samim tim se ograničava, u nekoj meri se ograničava kretanje samih zaposlenih. Treba da se utvrdi procedura ulaska i izlaska, naravno to prema mogućnostima poslodavca i prema njegovim prostornim kapacitetima. Takođe treba da se definišu precizno i pravci kretanja i cilj je da se ti kontakti s lica iz organizacijne jedinice gde je potvrđen slučaj, odnosno gde je potvrđeno da je neki od zaposlenih zaražen zaraznom bolešću, da je potrebno da se ti kontakti svedu na samo one neophodne i one nužne. Takođe, ono što je bitno, kao što sam na početku rekao, je da u pitanju je samo minimum mera koje poslodavac treba da primenjuje. U zavisnosti od konkretnih potreba i u konsultacijama sa licem za bezbednost i zdravlje na radu, te mere mogu da budu i dosta, da kažem, opširnije i ekstenzivnije. A u svakom slučaju, za one mere kada se utvrdi da je došlo do zaraze bolesti na radu, da je potrebno da se konsultuje i sam epidemiolog i u zavisnosti sa dogovorom sa epidemiologom da se te mere i sprovode na adekvatan način. Sada bih prepustio reč koleginici Suzani, koja će vam govoriti nešto o obavezama zaposlenog. Ja se izvinjavam, samo jedno pitanje je stiglo među vremenu, ako možete samo odgovorite. Pitanje na chatu je zapravo da li postoji mogućnost da dobiju učesnici ovu prezentaciju nakon webinara. Naravno, da.
E, dobro. Da. Super, a mislim, evo, dok vi čitate drugo pitanje, isto samo da obavestim sve učesnike, dakle, poslaćemo vam svima nakon ovog webinara mail sa ovom prezentacijom, takođe okačit ćemo i na YouTube kanal snimak webinara, tako da ćete moći takođe da pogledate ponovo snimak ukoliko nešto budete želeli. Evo, stiglo je znači još jedno pitanje od Jasne Dimitrijević, pa sad ne znam, Žarko, Danica, ko želi da pogleda ovo pitanje, da možete da odgovorite. U četu je, dakle, pitanje... Ovaj, mogu i ja da ga pročitam, dakle u odnosu na vrstu delatnosti, specifičnost, na primjer, kolarca i u slučaju organizacije programa koji podrazumijevaju dolazak publike, kako se definiše odgovornost poslodavca koja je u odnosu na publiku? Da li možete da odgovorite? Ukoliko, da kažem, ne postoji mogućnost da odgovorite, u redu je da dobijemo napismeno posle neke od ovih odgovora. Tako, mogu ja odmah da odgovorim. Pokušat ćemo da približimo odgovor na taj način da je delatnost koja, izvinite, neki odjek, da li je to samo meni? Ne, jeste. Kolarac je specifična delatnost i u sebi, u svom poslovanju, organizuje programe koji podrazumevaju dolazak publike. Međutim, ja bi se ovde ipak obazirala najviše na odluke nadležnih organa i lokalne samouprave koje podrazumevaju ograničenje broja ljudi, koji je najveći broj ljudi koji je dozvoljen da prisustvuje što na javnom prostoru, što u zatvorenom prostoru. Tako da bi se u odnosu na to poslodavac morao da prilagodi i da uredi programe koje organizuje. E sad, za neka bliža pitanja možemo i pismeno dati odgovor, ali svakako je tu najveća odgovornost poslodavca da isprati odluke nadležnih organa lokalne samouprave oko toga da li je uvedeno vanredno stanje, da li je, koliki je po donošenju različitih uredbi. Videli smo da je bio prilično ograničen broj ljudi koji je dozvoljen da bude na istom prostoru. Eto tako. Ako se ne varam, sad je maksimum 10, je li? Jeste. Tako je, da. Ok, hvala Danice. Ove, imamo samo da vidim, imamo u četu još nešto, jasno odgovorila, hvala, dobro. Ok, idemo dalje sa prezentacijom. Samo da vidimo, Žarko, da li vi nastavljate sa prezentacijom? Suzana nastavlja sa prezentacijom, izvolite, Suzana. Dobar dan svima. Ja sam Suzana i deo sam kancelarije Gecić koji je zadužen za pitanje korporativnog prava i korporativnog upravljanja. Kako su to moje kolege već detaljno objasnili, jedan od prvih aspekata poslovanja na udaru ove epidemije jeste svakako bilo organizovanje rada. Dakle, radna mesta, radni kolektivi su upravo u ovakvim situacijama kada se infekcija prenosi kapljično, potencijalno najveća žarišta i najveći rizik kako za zaposlene, tako za eksterne dobavljače i sve saradnike. Naša tema danas svakako jeste pravilnik o preventivnim merama za bezbedan i zdrav rad, ali ću se ja danas fokusirati na konkretno obaveze zaposlenih, odnosno kojih mera će to konkretno zaposleni biti dužni da se pridržavaju prema ovom novom pravilniku. Pravilnik sadrži te mere u članu 8. Ja bih taj spisak mera podelila, kako da kažem, u dve grupe kako bismo lakše prošli i lakše zapamtili. Pre svega, jedna grupa mera odnosi se na obaveze zaposlenog koje je on faktički dužan da sprovodi na svom radnom mestu. Tako ovaj spisak uključuje da je zaposleni obavezan da sprovodi sve preventivne mere bezbednosti i zdravlja na radu kako bi sačuvao pre svega svoje zdravlje, a tako i zdravlje svih drugih zaposlenih. Drugo, zaposleni je dužan da namenski koristi propisane sredstva i opremu za ličnu zaštitu na radu i da se njima pažljivo rukuje, a sve u cilju da ne bi ugrozio svoju bezbednost i zdravlje i bezbednost i zdravlje njegovih kolega. Takođe, zaposleni je dužan da pre napuštanja radnog mesta da svoje radno mesto i sredstva za rad ostavi u stanju da ne ugrožavaju druge zaposlene,
tako je isto zaposleni dužan da brine o svojoj higijeni, ovde pravilnik izričito stavlja u fokus redovno i pravilno pranje ruku upravo zbog načina prenošenja ove infekcije. I na kraju zaposleni je dužan da ličnu odeću drži odvojenu od sredstava i od opreme za ličnu zaštitu na radu i od svog radnog odela ukoliko je radno mesto tako da mu je radno odelo potrebno. Drugi aspekt ovih obaveza druga grupa obaveza odnosi se na saradnju i obaveštavanje poslodavca. Dakle, jedna od ključnih obaveza jeste da poslodavca obavesti ukoliko posumnja na simptome infektivne bolesti, pre svega kod sebe, kod svojih kolega, drugih zaposlenih i na kraju, ukoliko simptome primeti kod članova svoje porodice. Takođe, zaposleni je dužan da poslodavca obavesti o svim nepravilnostima i opasnostima koje bi mogle da ugroze zdravlje i bezbednost drugih zaposlenih i na kraju da sarađuje sa poslodavcem i licem za bezbednost i zdravlje na radu kako bi se sprovele dodatne neophodne mere za bezbednost i zdravlje na radu. I kako ovaj spisak sadrži nekih, kako da kažem, 9 obaveza za zaposlene i sve ovo nama na prvi pogled deluje jasno i precizno i da neće stvoriti komplikacije, isto tako i zakonodavac je sam potrudio da celu ovu situaciju, kako da kažem, i nomotehnički oblikuje. Ipak i u vezi sa ovim merama mogu da se u praksi stvore određene nejasnoće, pa će posledično tome i sami zaposleni da se pitaju kako da postupe u konkretnoj situaciji, a da time ne povrede svoje neko radno dužnost. Naprimer, može da se postavi pitanje. Tako zaposleni zna da je bio u kontaktu sa nekom osobom koja je zaražena. Da li će on biti obavezan da o tome obavesti poslodavca? U skladu sa pomenutim članom 8 ovog pravilnika, zaposleni će svakako da bude dužan da o ovakvoj jednoj okolnosti obavesti poslodavca. To je upravo ova obaveza koja navodi da je obaveza zaposlenog da poslodavca obavesti ukoliko sumnja na simptome infektivne bolesti kod sebe, kod drugih zaposlenih i kod članova svoje porodice. Drugi aspekt, kako da kažem, ovog pitanja jeste ono što kod zaposlenog može da stvori nejasnoću šta ako je samo u pitanju sumnja, šta ako zaposleni samo sumnja da je neko u njegovoj okolini zaražen. Isti odgovor apsolutno može da se daje na ovo pitanje, takođe na osnovu člana 8, gde se propisuje obaveza zaposlenog da obavesti svog poslodavca o svim opasnostima. Takođe, ono što bi moglo u praksi da se postavi kao pitanja, što možda izlazi, odnosno ne možda, nego zapravo izlazi iz opsega ovog pravilnika, jeste šta ako do inficiranja i dođe, mislim kao što samo ime ovog pravilnika kaže, ovo je pravilnik o preventivnim merama, ali šta će da se desi ako se zaposleni inficira i zaposleni koji se inficirao, pitaće se koja će to biti njegova prava, na osnovu čega se određuje, da li će on biti u samoizolaciji itd. Ovo pitanje ne bi mogao da se da univerzalan odgovor koji bi mogao da se primeni u svakoj situaciji, već pre svega to zavisi od njegovog zdravstvenog stanja, od izveštaja lekara, i tako lekar može zaposlenom da propiše bolovanje i u tom slučaju će se primenjivati opšta pravila koja su sadržana u Zakonu o radu. Njegova prava prema Zakonu o radu će biti naknada zarade u slučaju privremene sprečenosti za rad i to u iznosu od 65% prosečne zarade koja zaposleni ostvarivao u poslednjih 12 meseci, računajući od meseca u kome je došlo do privremene sprečenosti za rad. Sledeće pitanje koje može da se postavi jeste, pošto Zakon o radu propisuje jedan režim od 65% prosečne zarade, drugi 100%, onda će zaposleni da se pita da li ću ja uopšte da ostvarim pravo
na naknadu zarade u iznosu od 100%. I tu odgovor zavisi, pre svega zavisi od toga u kom sektoru je zaposleni, u kom sektoru je neko lice zaposleno. Dakle, reč je o tome da će ova naknada zarade u iznosu od 100% prosečne zarade biti rezervisana samo za one zaposlene u zdravstvu, konkretno za zdravstveno osoblje koje radi u ustanovama koje pružaju negu i pomoć pacijentima koji su oboleli od koronavirusa. Takođe, još jedno od niza pitanja koje zaposleni mogu da postavi jeste ako dođe do toga da zaposleni mora da bude u samoizolaciji, ako je to propisano, kakav će biti režim te samoizolacije? Da li će to biti bolovanje ili će to biti rad od kuće? Ukoliko je zaposleno propisano bolovanje, to će svakako biti bolovanje, i, odnosno ukoliko je zdravstveno stanje zaposlenog tako. Ukoliko je zaposlen s druge strane sposoban da radi, ukoliko njegovo zdravstveno stanje to dozvoljava, on može da bude upućen, on može da bude upućen na rad od kuće na osnovu akata poslodavca, na osnovu aneksa ugovora o radu, i u tom slučaju će redovno ostvarivati svoje prava iz radnog odnosa. S druge strane, ukoliko mu je pak propisano bolovanje, u tom slučaju će se primeniti ona opšta pravila Zakona o radu o kojima smo razgovarali maločas i imaće pravo na naknadu zarade. Hvala vam, ja bih sada prepustila reč svoje koleginici Danici. Ja mogu ja da se ubacim sa dodatnim nekim pitanjima koje, da kažem, ja bih voljela da pojasnimo ako nije problem? Naravno, naravno. Mislim, sad kao, ako pričamo, mislim, bit ću vrlo direktna, ali u teoriji ovo je sve jasno, ali sad kao u praksi imamo situaciju koja mislim da se realno dešava, da ljudi ne mogu prosto da odu kod lekara zato što su lekari prezauzeti, da dobiju nalog da telefonski pozovu lekara, jeli, i telefonski im lekar naloži da ostanu u samoizolaciji i da prate svoje simptome i šta već, dok ne bude bilo mogućnosti da urade test. Znači, pričamo o realnim situacijama koje se dešavaju. Znači, ukoliko zaposleni ne uspe da ode kod lekara, da dobije papir bilo koje vrste, da treba da se upućuje na bolovanje, da nije sposoban za rad i tako dalje, nego ima telefonsko obaveštenje od lekara, šta se u tom slučaju radi? Pa ukoliko je takva situacija da zaposleni uopšte nije u mogućnosti da dođe do lekara, opet se vraćamo na ovaj član 8 i to da je zaposleni dužan da svog poslodavca obavesti o svim rizicima o potencijalnoj infekciji, tako da će sam poslodavac odlučiti da li će takvog zaposlenog uputiti da radi od kuće. A da li postoje, mislim sad, kao kojim aktom se uređuje rad od kuće ukoliko zaposleni može da radi od kuće? Koja vrsta akta se, da kažem, odnosi na to? Da li se to pravi onda neki interni dokument, interne politike koje regulišu rad od kuće, ili koje imate neku preporuku, predlog? I da li za svakog, mislim da je to bilo jedno od pitanja koje je stiglo u pripremi ovog seminara, da li za svakog zaposlenog se onda posebno pravi aneks za rad od kuće, ili postoji mogućnost da se napravi neki grupni dokument kojim se uređuje rad od kuće? Mislim da je tako bilo pitanje koje je postavljeno bilo i unapred. Da li se mora raditi aneks za svakog zaposlenog, gde se navodi mogućnost da se radi od kuće i iz kancelarije? Evo, ja ću odgovoriti na to pitanje. Zakon o radu svakako utvrđuje mogućnost rada od kuće kao jednu od opcija obavljanja rada van prostorija poslodavca, i ono je tačno uređeno članom 42 Zakona o radu. Međutim, svaki poslodavac može ugovor o radu da definiše i da ugovori sa zaposlenim da određeni broj dana radi kod kuće, a jedan određeni period radi i u prostorijama poslodavca. Sve je to neka mogućnost internog dogovora i ugovaranja uslova rada između poslodavaca i zaposlenog. Međutim, ono što je ovde problematika je što je rad od kuće uveden u našoj zemlji praktično prinudnim putem, i za mnoge poslodavce je to bila velika novina. I
svi su bili pred izazovom kako će se organizovati rad, kako će se ostvariti efikasnost u radu, kako će se rešiti sve oni problemi koji su pred nama. Poslodavac, ako želi da definiše u potpunosti obaveze i prava zaposlenog, govoriće i doneće, zaključit će sa zaposlenim aneks ugovora o radu, kojim će se definisati svi oni detalji koji će sad već da regulišu njegov rad od kuće. Kao što smo rekli, znači postoji mogućnost, naš zakon ide tu korak napred u odnosu na neke druge zakone u Evropi, tako da smo, eto kažem, u prednosti i stvarno je preporuka da kogod može, baš u cilju zaštite, bezbednosti i zdravlja na radu, da se, ako postoji mogućnost, zaposleni uputi na rad od kuće i da poslodavac donese odluku da se taj zaposleni uputi na rad od kuće. Dakle, onda se praktično sa svakim zaposlenim pravi aneks ugovora. Tako je, tako je. Dobro, e sad umeđu vremenu su stigla još neka pitanja na chatu, ne znam sada da ko od vas može da preuzme da odgovori. Imamo dva pitanja od Bojane G. i od Uroša Mihajlovića, pa eto samo ovaj, ako možete sada i to da pogledate. Evo, samo da pogledamo pitanja. Da, delimično smo i odgovorili na pitanje koje se tiče da li će to biti 100% plate ili 65%, da to će možda koleginica Suzana sad moći malo detaljnije da vam odgovori na ovo pitanje, s obzirom da je to je bilo deo i njenog izlaganja. Evo, samo i da ona potvrdi. Evo, ja sam, čini mi se da sam odgovarala na ovo pitanje, ali prosto, evo, da samo pojasnimo. U svakom slučaju, zaposleni će ostvarivati pravo na 65% prosečne zarade. Jedino ako je zaposleni deo kolektiva, odnosno ako je zaposleni deo ustanove koja pruža negu pacijentima koji su oboleli od virusa, znači pričamo o zdravstvenim radnicima, o zdravstvenom osoblju, jedino će za njih važiti taj režim od 100% plate. Ja se nadam da sam vam odgovorila. Ok, Uroš, eto, ako ima neka dodatna pitanja, može da postavi isto u četu. Nadam se da smo uspeli da odgovorimo. Dobro, Suzana, Eto sad, vidimo još jedno pitanje ovde u četu koje će tamo biti uvod za naše zaključenje ove teme pre vaših dodatnih pitanja koji bude, a to je pitanje koliko vidim koje su mere u slučaju da zaposleni prekrši obaveze koje su propisane pravilnikom i da li se to smatra da je kao povreda radne discipline. Ja bi ovde se obratila pažnju na ono pitanje koje poslodavca može najviše da zaboli. Da li može da bude kažnjen i na koji način ako se ne pridržava odredba i dužnost prava i obaveza koje su propisane pravilnikom. Sam pravilnik ima na neki način vid uputstva, prirodu uputstva svim poslodavcima i zaposlenima, pa se čini kao da nema kaznene odredbe, ali u principu i tekako ih ima. One su propisane zakonom o bezbednosti i zdravlju na radu, pa je tako predviđena prekršajna odgovornost za poslodavca i to da se novčano kazni u iznosima od 800.000 dinara do 1.000.000 dinara za nepoštovanje odredaba i svojih obaveza, a za zaposlenog je predviđena kazna od 10.000 do 20.000 dinara. Eto, sad dolazimo i do pitanja ko će kontrolisati primjenu pravilnika. Unutar poslodavca to će biti lice koje je određeno da brine o bezbednosti i zdravlju na radu, a o tome da li se poslodavac pridržava svojih obaveza kontrolisat će inspekcija Ministarstva rada. I pratit će se da li je donet, da li je izmenjen akt o proceni rizika, da li je korektno, da li je uopšte donet plan preventivnih mera, da li je u faktičkom stanju, da li na radnom mestu postoje
mere zaštite, dezinfekcije, zaštitne opreme i sve one druge obaveze koje smo već izložili ovde. Kada vidimo pitanje da li je povređena radna disciplina, svakako postoji mogućnost da poslodavac u pravilniku o radu ili ugovor o radu, aneksom ugovor o radu, predvidi nepridržavanje svojih obaveza kao povredu radne discipline i u odnosu na to. Ali opet i na kraju bi svakako obratila pažnju i poslodacima i zaposlenima na tu ličnu odgovornost, jer epidemija je nešto što je koronavirus je svuda oko nas i mi svi moramo da prvenstveno vodimo račun o sebi. Na poslodavcu je tu još veća odgovornost, jer on odgovara i za svoje zaposlene koji obavljaju poslove u prostorijama njegovim prostorijama i prosto nam je u svima u interesim i u toj zajedničkoj smo borbi da se sve ove mere ispoštuju i da se sve to. Nadam se da smo odgovorili na pitanje. Evo vidim da imamo još neka pitanja. Da pogledamo samo. Pitanje koliko vidim. Da li su poslodavci po ovom pravilniku obavezni da obezbede sa zaposleni i zaštite maske na lice? Sad, zavisi i prosto videli smo svi da je obaveza od nadležnih organa na republičkom nivou da se nose zaštitne maske u svim zatvorenim prostorijama. Tako da su zaštitne maske jedna od tih zaštitne opreme. Vidova zaštitne opreme. Tako da svakako i kad je kancelarijski posao u pitanju je zatvorena prostorija, tako da su obavezne i maske na lice. A koliko vidimo, dosta je aktualna priča da su one jedna od najboljih mera zaštite. Da, ja bih se možda to nadovezao ako u pitanju ne može da se obezbedi adekvatna distanca koja je sada određena, ne znam, 1,5 metar ili 2 metra kvadratna, onda svakako moraju da se imaju te zaštitne maske, a poslodavac kako ne bi rizikovao da prekrši neko od ovih, da kažem, obaveza koje su uvedene pravilnikom, svakako bi trebalo da ima u vidu i to da obezbedi svim zaposlenima maske kao vid zaštite za prenos. To je to. Hvala. Da li ste vi imali još u planu nešto, neki deo prezentacije ili da se vratimo na još neka pitanja koja su stigla putem maila? Mi se nadamo da smo u velikoj meri odgovorili na nedoumice, na pitanja i na razna pitanja koje su pred našim privrednicima, jer opet kažemo ovaj period od 30 dana od dana donošenja koji, opet da napomenemo, ističe 10. augusta, može da deluje prilično kratak. I sada mislim da svi treba da ulože napore i prije toga smo između ostalog i ovde, da se svi upoznamo sa tim šta je pred nama i da ispunimo obaveze, odnosno da izmenimo te opšte akte, da uvedemo sve mere zaštite na radu. Evo, ja imam dva pitanja, još kratka, koja čini mi se, izvinite ako sam ja propustila, da ste odgovorili, a videla sam da na različitim forumima se postavlja to kao pitanje. Ukoliko postoji pravno lice koje je registrovano kao preduzetnik sa ličnom isplatom, to je bez zaposlenih, da li je dužno da poseduje plan primene mera? Sa dvoje zaposlenih? Jedno zaposleno. Pričamo o preduzetniku koji je jedini zaposleni, dakle sam baš bukvalno ono, preduzetnička radnja koja je samo je preduzetnik sam, dakle. Razumem, tu je onako problem prosto sada i jezičkog tumačenja, jer razumljivo je da preduzetnik nije pravno lice, a sa druge strane nije ni zaposlen kod sebe. I onda se dovodi u pitanje to da li se on može smatrati poslodavcem ili ne. Mi opet upućujemo, kako još uvek nemamo zvanično mišljenje ministarstva i njihov stav, da se svakako donese taj plan preventivnih mera, da postoji u prostorijama u kojima se obavlja delatnost, kako bi se izbjegle neke moguće neprijatnosti i moguće posljedice. Dakle, čak i ako radi sam iz svog stana i nema svoj poslovni prostor da istakne mere po stanu. Da je, ali opet, prilično je jezički nedumica, jer
Kada malo zagrebemo u kompanijsko pravo i u to koja je priroda preduzetnika, on i obavlja takođe delatnost. Da, i on je potencijalni, da kažem, poslodavac nekim licima. Ne mora on sad trenutno da ima zaposlene, ali možda će u nekom trenutku imati pa će se steći potreba da se te mere primenjuju. Mm-hmm. Evo, stiglo je još jedno pitanje na četu, da potvrdimo, poslodavac sam donosi plan o preventivnim merama i akt proceni rizika ako ima do 20 zaposlenih, ako ima preko 20 zaposlenih, onda mora da angažuje neku firmu sa licencom. Tako je, naravno, zavisi i od toga koja je vrsta delatnosti u pitanju. Nemojmo se ograničavati samo na broj zaposlenih, već moramo da vas uputimo i da se obrati pažnja da li je to neka delatnost, da se poslodavac bavi delatnosti koja je u povećenom riziku. Na primjer, ako imamo neku firmu koja se bavi građevinskom delatnošću, ako je neka proizvodnja u pitanju, nije isto da li ima, on čak i ako ima manje zaposlenih, u obavezi je da donese, da konsultuje stručna lica kako bi se uredilo ovo pitanje. Ok. Aha, evo, u pitanju Agencije za promet nepokretnosti. Ako... U ovom slučaju, po našem tumačenju, evo kažem, u ovom trenutku mislimo da poslodavac može i da donese po... Eto, tu bi još ukazala, to eventualno nismo poslodavac, sam donosi, ali može da se uputi i da prati uputstva koje su doneta pravilnikom o načinu donošenja i izrade plana preventivnih mera. Reći ću vam sad i koji je tačno naziv, to je plan... Znači, uz konsultaciju sa pravilnikom o načinu i mogućnosti za izradu plana preventivne na radu. A to proceni rizik. To je to. Nadam se da smo odgovorili na pitanje. Da, stiglo je još jedno među vremenu. Samo da potvrdimo, jasno je svima da su maske obavezne u zatvorenom prostoru, samo da li se negde u pravilniku navodi obaveza baš poslodavca da obezbedi zaštitne maske. To je za veće organizacije i veliki trošak. Znamo šta je preporuk i kako bi trebalo, a da li se tumači kao obaveza? Pa, sad, ono što mi znamo, mi moramo da pratimo propise, ali i shvatamo i ne ove... jeste preporuka, ali sa druge strane je i obaveza sa te strane, jer ako se ne obezbedi, opet s druge strane, može doći do različitih tumačenja inspekcije rada. Tako da sa te strane možda ne možemo da sada damo jedinstven odgovor oko toga da li je obaveza ili nije sa te strane. Jer... Da, slažem se sa granicom, na primjer u pravilniku nije izričito navedeno da baš moraju maske da se obezbede, kao što se, na primjer, navode, ne znam, sapun i dezinfekciona sredstva. Ali ukoliko bi, na primjer, to došlo baš zbog toga što nije bilo upotrebe tih maske, ukoliko bi, ne znam, prilikom inspekcije se u tako utvrdilo, onda bi svakako, mislim, verovatno bi veći trošak i šteta bi bila samoj toj kompaniji privrednom društvu, nego da je obezbedila možda maske za zaposlene. Ok, hvala na tumačenju. Da li ima još nekih pitanja? Imamo još nekih 5 minuta do 3 sata. Ako ima nekih još pitanja koje biste želeli... Evo, ako mogu samo da kažem, izvinite Ivana, poslaćemo i pravilnike i neke još od regulative koje mogu biti korisne našim privrednicima ako žele da sami izrade ove planove preventivnih mera i da bi im bilo od pomoći, znači akt o proceni rizika je obaveza svakog poslodavca, a mi ćemo vam poslati kao deo prezentacije kako biste prosledili i članovima pravilnik koji je tema ovog razgovora. Super, hvala. Dobro, da vidimo, znači poslednji poziv za pitanja, ako neko ima još nekih pitanja da postavi, ili nešto još da se pojasni. Imamo znači još nekih
5 minuta eventualno. Ja bih iskoristila možda eto vreme isto da pitam da li, znači ok, jasno nam je da je izašao taj pravilnik, ali da li postoje neke mere na koje treba posebno obratiti pažnju prilikom pisanja internog pravilnika? Da li znači prosto treba se na neke stvari posebno obrati pažnju? Da li imate neku preporuku? Ja bi opet uputila na pravilnik koji je baš izrađen kao uputstvo. Za izradu plana primjene mera, tako da bi u skladu sa tim i to bi trebalo da bude vodilja našim poslodavcima pri izradi ovog plana. Tako da ne bismo sad izdvajali ništa posebno, već bi trebalo da se pogleda taj pravilnik i da se u odnosu na njega donesu. I naravno u skladu sa specifičnostima svake delatnosti, svakog poslodavca, da li je to rad u kancelariji, da li je to neka ugostiteljska delatnost, svako ima svoj raspored prostorija, svoj način organizacije rada. Da li će to biti, naročito bi možda trebalo da se obrati pažnje na postupanje u slučaju pojave zaraze kod nekog od zaposlenih. Mi bi tu preporučili da se svakako obezbedi plan šta bi se desilo u slučaju da nekome poziv na poslu. Da li će tu biti reči o pozivu neke od službe hitnih pomoći, da li će to biti, da li će se pozvati član porodice. Znači, na sve to treba misliti kada se izrađuje plan preventivnih mera kako bi se predupredile neke mere, neke okolnosti do kojih možete doći. Naročito praćenje zdravstvenog stanja osoba koje su bile u kontaktu sa zaposlenim kod koga su se pojavile simptomi COVID-19 i onda tu opet upućujemo da ako postoje mogućnosti da se osobe koje su bile u kontaktu sa zaposlenim koji je zaražen da se upute na samoizolaciju kako bi se zaštitio ceo kolektiv. Ok, hvala. Stigla su još dva pitanja u međuvremenu, ako možete da ih pogledate. Jedan je vezan za ovaj akt o proceni rizika, da li se revidira posle ovog pravilnika, i drugi je za ovaj pravac kretanja u slučaju da je obolel i boravio u kolektivu, pa ako možete da pojasnite. Evo, ja ću pojasniti još pitanje vezano za akt o proceni rizika i tu ću ponovno uputiti na ovu priču da je izmena akta o proceni rizika i donošenje plana preventivnih mera jedna od glavnih dužnosti koja je propisana ovim pravilnikom, ali ne treba se zaustaviti samo na tome, svaki poslodavac bi trebalo da vodi računa i da prati odluke lokalne samouprave i kako na nivou lokalne samouprave, isto tako i na republičkom nivou kod primjena mera, drugih zaštitnih mera koje budu propisane, kako bi se prilagodio taj akt o proceni rizika na neki još drugi način. Znači, ovdje jeste propisano samo u ovom smislu, ali kao što je kolega rekao, nije ovo numerus clausus, nego bi u slučaju nekih novih mera, nekih novih propisa koji budu doneti, trebalo da se i dalje upodobljava. Ovdje se ne radi samo o odredbama koje propisuje pravilnik, nego i sam zakon o bezbjednosti i zdravlju na radu. Što se tiče pravca kretanja u slučaju da obole boravi u kolektivu, to bi možda Žarko mogao da nam kaže ponovo. To smo već, čini mi se, isto tako prošli. Pa mislim, u konkretnom slučaju to je sve zavisnosti od situacije, ali svakako pravilnik govori o tome da je potrebno da se precizno definišu, dakle, pravci kretanja u slučaju, na primjer, ako se pojavi zaraženi, možda bi neka situacija bila da se da svi napuste tu prostoriju, samo da on ostane i da niko ne ulazi posle u tu prostoriju, ili samo neko ovlašćeno posebno lice da se sačeka, ne znam, epidemiolog ili neko. Tako da u tom smislu, ne u nekom smislu da sad tačno se zna ko gde šta ide, jer mi svakako nismo roboti, pa ne možemo biti programirani da budemo baš tako precizni. Ali u tom nekom smislu da postoji neka, da kažem, neka preporuka, nešto kako bi trebalo da se organizuje to kretanje samih zaposlenih, da se oni ne zadržavaju na jednom mestu i da to svakako se proces rada normalno odvija. Super, hvala. To je to što je stiglo od pitanja. Ja imam jedno još poslednje praktično pitanje za kraj. Da li postoji negde neki dokument koji bi mogao da se iskoristi kao
template ili neki obrazac na srpskom jeziku tog internog pravilnika? Da li je neko već napravio neku vrstu obrasca koji prosto mogu ljudi da preuzmu i da samo prilagode svojim potrebama? Ministarstvo je donelo, Ministarstvo rada je donelo svoj ovaj interni, da kažem tako, plan primjene mera, tako da može da se uzme kao primer. Da, primer. Oni detaljno to regulišu, pošto imaju mnogo sektora, mnogo odseka, ali u konkretnom slučaju, dakle, treba da se pođe od samog pravilnika koji je glavna tema ovog webinara, jer su tu propisani, da kažem, te minimum mera i onda na osnovu toga, u zavisnosti od konkretnih potreba i konkretnih organizacijalnih, da kažem, sposobnosti i samog poslodavca, da se taj proširi u eventualno taj plan primjene mera, ali da, može da se krene svakako kao neki primjer taj plan primjene koji je donalo ministarstvo. Gde je on dostupan, gde može da se preuzme i da možete vidjeti da nam ga pošaljete zajedno s ovim paketom materijala? Možemo, da, naravno. Mislim da je dostupan na sajtu samog ministarstva. Pa mislim, eto, da bi bilo super da podelimo sa svima, da prosto svi to iskoriste. Dakle, eto, preporuka je da uzmete to, da iskoristite kao neki početni, da kažem, dokument koji dalje možete da prilagodite za svoje, da kažem, potrebe, dopunite ili neke stvari izbacite ako smatrate da jeli nisu potrebne. I evo, stiglo je još jedno pitanje umeđu vremenu od Marije Ignjatović. Šta se koristi od rošenja ili dokumenata ako je zaposleni dobio zabranu kretanja zato što je bio kontakt? Znači, ne zato što je potvrđen COVID-19 slučaj, nego samo ukoliko je dobio zato što je bio kontakt. Evo, mogu ja da zaključimo. Ovdje bi se radilo prvenstveno o rešenju epidemiologa, odnosno sanitarnog inspektora koji se njemu određuje samoizolacija i smanjenje i zabrana drugih kontakta. Tako da je to nešto što bi trebalo da se priloži poslodavcu kao dokaz o tome. Aha, to je ovaj dokument koji bi epidemiolog izdao. A šta ako ne, ako je to... Mislim, ja sad ne znam, ako nije dokument, ako ne postoji dokument, nego isto telefonski razgovor, onda praktično ne postoji nikakav pisani dokument, jeli? Svakako ima tu dosta varijacija u praksi koje će se tek naći pred nama, što na koje prosto sad i ne možemo, koje ne možemo da predvidimo. Tako da ne bismo mogli sad i da kažemo, nadamo se da će se sve ovo u kraćem roku stabilizovati, da će svako moći da dobije to rešenje u slučajevima kada ne opet ukazujemo na to da bi trebalo da postoji poverenje između poslodavca zaposlenog sa druge strane i da se, eto, kažemo na svijest da kada postoji bilo kakva naznaka nekih simptoma, da se na to odmah ukaže poslodavcu. Evo, Marija Ignjatović je postavila još jedno pitanje, samo mislim da smo ga i odgovorili, ali možda da ponovite. Da li poslodavac i šta poslodavac izdaje zaposlenom i kako ga vodi u tom slučaju? Ako je samo, dakle, kontakt, znači nije na bolovanju, nego je u izolaciji, znači upućuje ga na rad od kuće i pravi se neki aneks, jeli, ugovora o radu od kuće. Tako je. To je dokument, nadam se, Marija, da smo sada odgovorili. To je to. Evo, neki učesnici su već počeli da se, da kažem, i odjavljuju i da zahvaljuju. Meni isto ostaje da se zahvalim na prvom mestu predstavnicima Getić-Lo kancelarije, Suzani, Danici, Žarku, na vremenu i na tome što su podijelili ove informacije i tumačenja sa svima. Hvala i svim učesnicima, eto, na interesovanju. Nadamo se da smo uspjeli da razjasnimo ove neke dileme i pitanja koje su postojale. Mi ćemo vam najkasnije u ponedjeljak svima poslati na mail sve materijale i snimak. Ukoliko se to eventualno nešto od pitanja još javi, možete nam pisati putem maila pa ćemo pokušati da odgovorimo. To je to. Hvala vam svima i želim vam svima lep vikend. Hvala. Hvala. Pozdrav. Hvala.